Ja sam Milan B. Popović, a vi gledate emisiju Brutalni dobronamernik. Izvolite. Imate nešto da me pitate? Dobar dan, poštovani gledalci. Dobrodošli u još jednu emisiju Brutalni dobronamernik, Danga televizije. Moje ime je Milan B. Popović. Sa nama je umetnica vrhunskog ranga Bisenija Tereščenko. Dobar dan, poštovana umetnice Bisenija. Dobro nam došla. Da li ste spremni? Dobar dan, jesam. Za vas sam uvek spremna. Vi ste diplomirani slikar, magistar zidnog slikarstva, odsek mozaik, diplomirali ste na Fakultetu likovnih umetnosti na slikarskom odseku, magistrirali ste na odseku zidno slikarstvo, ciklus mozaika na temu monumentalno u bajkama i u mozaiku. Koliko je to bilo napornog rada, a koliko ljubavi i talenta procentualno rečeno? Pa sad, ova misao, biografiju ste si dobro pročitao, samo što bih dodala da sada radim i na Visokoj školi za umetnost i konzervaciju pri Srpskoj pravoslavnoj crkvi, predajem docenca mozaika i upisala sam i doktorske studije na Fakultetu primenjenih umetnosti. Tako da je taj moj rad i neka napor da u svim tim stepenima koje obrazovanje pruža da se okušam, jer kad se tim putem krene onda je čovek ako želi da se emancipuje, da ispuni svoj život u tom pravcu, ide uvek dalje i uči i radi, a bilo je tu puno rada, naravno sve ove godine koje si pomenuo su ispunjene i učenjem, ali i jednim mukotrpnim svakodnevnim radom u ateljeu na izvedbi dela, umetničkih dela, većih ili manjih formata, u timskom radu ili samostalno. Istakla bih da je u tom radu pre svega jedna neophodna tačka i dosta misteriozna i, da kažemo, na nekom sakralnom nivou nedokučiva, to je talenat koji je determiniše i našu sudbinu i našu ulogu u društvu. I jedna ruska glumica, Julija Zaharova, mislim da se zove, je rekla: sudbina je talenat i karakter. E sad, talenat, to je nešto što je determinisano, što nas vodi još od malena, a disciplinu da taj talenat kultivišemo, razvijemo, praktično usavršimo, manuelno, da to postane virtuozitet. Na to utiče vaspitanje, obrazovanje, kultura. I ja sam eto imala neku sreću da u takvim okolnostima da mi to bude pruženo i da bude podržano od strane roditelja i nastavnika, što bi rekli u pionirskoj zakletvi. I ja sam se posle toga pridržavala i evo i dan danas se pridržavam da što više radim, jer je to jedini način da utičem na sobstvenu sudbinu, znači na kvalitet svoga života i onoga što ostavljam iza sebe, a to je u isto vreme i jedna vrsta žrtve koju su još od primitivnih naroda, takozvanih primitivnih, koji su živeli u tom nekom, osjećali zakone prirode, gde ritam traži žrtve, dobro traži žrtvu. I onda taj rad uloženi predstavlja neku vrstu
žrtve koju na, ko, na osnovu koje dobiješ nagradu. Nagrada je i lepo delo i reakcija ovaj, publike i u svakom slučaju jedna pozicija da i sada i u budućnosti ostavim nešto lepo iza sebe. Imali ste od malena podršku roditelja. To je sjajna stvar. Mnogi umetnici nemaju podršku roditelja. Koliko vam je to značilo u životu? Da, da. Sretala sam mnogo talentovanih ljudi koji ne samo što nisu iskoristili svoj talent, nego se su prosto plivali po životu tom profesionalnom, kao kroz neku mutnu vodu, gde nisu ostvarili taj Božji dar koji je njih usmeravao. Ali eto, meni je značilo, meni je tata omogućio da se školujem kod nas, da lepo, mislim, i na Fakultetu likovnih umetnosti. Dao mi je taj prostor, nije me požurivao da radim, da se osamostalim, nego su bili svesni značaja škole i kad sam ja bila u dilemi da li mi je to potrebno, ta institucionalna neka sistematika koja nije savršena, koja je odstupa od nekih idealnih zamišljenih okolnosti, ambijenta kako sam ja možda zamišljala da taj akademski život izgleda. Oni su me podstakli da ja ne odustanem, da na toj društvenoj lestvici može da se i dokaže i da imaš priliku i da nastupaš, jedino ako tim nekim lestvicama se penješ, a to su institucionalno prilagođavanje i savladavanje zadataka koje se tu postavljaju, koji nisu uvek ni zanimljivi, ni laki, mada nisu ni mnogo teški bili. Posle mi je tata pružio prostor, kupio mi je mali atelje, da eto i na taj način mi je dao, što se kaže, udicu, a ne, nije mi ribu dao, nego mi je dao udicu da mogu dalje da radim, što mi je, eto, jedna olakšica da se s te strane ne razmišljam. Eto, to je neki doprinos mojih roditelja, moje profesionalne karijeri, osim što su me usmeravali na lepu literaturu, i dali neke gene, to je nešto nesvesno, taj talenat je nesvesno došao od nekog iz porodice. Koliko ste imali grupnih izložbi, a koliko samostalnih u zemlji i inostranstvu? E, to je dobro pitanje, jer sam skoro imala prilike da prebrojim, pa ste me pitali u pravom trenutku. Imam 9 samostalnih izložbi i grupne ne bih mogla da nabrojim, ali ono što je bitno, to je tih 9 samostalnih izložbi. Kakva su ta druženja? Da. Neka anegdota, nešto specifično da se desilo, što pamtite? Na izložbama... Da li su to prodajne izložbe ili su čisto... Pa to su, uvek je to jedno javni nastup koji može da bude i u ponudi, možda ne tu direktno, ako se ne, sama galerija nema mogućnost prodaje, ali kontakt je uvek moguć. I tu je, eto, mogu da kažem da je jedna baka dugo godina tražila nekog ko bi uradio mozaik za crkvu koja je provela u selu u kojem je provela detinjstvo, mozaik Arhanđela Gavrila. I ja sam, pošto je moj sin Gavrilo, to se nekako
neka koincidencija tu javila i taj mozaik je lepo ispao. Ona je dugo stajala, kaže, ispred tih mojih mozaika i više dana je dolazila i našla je moj telefon, kaže da je jako dugo birala. A često ta mozaička tehnika ljudima je strana i onda ja razumem to, ne prepoznaju razliku, svako ne prepoznaje da taj kvalitet, da nešto baš traži i da zna šta je, da prepozna razliku između dobrog, lošeg mozaika, nekog koji je postigao sve elemente likovnosti, duše, kontrasta, lepih boja. I tako da su zaista retki ljudi koji to prepoznaju. I ta baka je jedna od njih. Šta vas je usmerilo baš ka mozaiku? Eto, sad, to je isto jedna priča koja pripada sudbini, a ne slučaju. Mada bi mogla i da se pripiše slučaj, ako je što je potrebna ta terminološka kategorizacija. Ja sam na fakultetu likovnih umetnosti u četvrtoj godini imala predmet mozaik i tu me je profesor Đuro Radlović pozvao da u njegovom ateljeu izvodim ozbiljne radove na već značajnim objektima, velike formate. U njegova radionica je već bila razrađena i tu su radili iskusni umetnici, naravno pod profesorovnom jednom podrškom i nadzorom. I ja sam već na fakultetu ušla u tako ozbiljan, emancipovano okruženje umetničkih stvaranja sa skupocenim materijalima i za značajna i važna mesta. I kad sam se tu našla, odmah, jer sam još na fakultetu pokazala afinitet prema tom sakupljačkom u sebi, da se pronađe boja, da se od tog prirodnog materijala stvori slika. To je tako neki izazov koji možda imaju mnogi, a posebno taj senzibilitet da se to fino i izređa strpljivo i da se postigne jedna isto tako složena likovnost koju sam pominjala. I to me opredelilo za mozaik, usmerilo. Znači, profesor Đuro Radlović kao osoba je uticao na moju sudbinu i zanimljivo je što je on prvi magister zidnog slikarstva. Sa njegovim mozaičkim radom njegovim studentskim danima, njegovi rezultati su podstakli tada akademiju da likovnih umetnosti da osnuje i to zvanje magistra zidnog slikarstva. E, a zanimljivo je što sam ja zadnji magister zidnog slikarstva, tako da mene i profesora Đuru to vezuje na zajednički tako rad i to što on je više uticao na moju sudbinu nego ja na njegovu, ali sam, da kažem, sada odabrala temu za seminarski rad uz podršku mentora i imaću dobre smernice. Se mentorima jako dopada ta ideja da taj seminarski rad napišem na temu razvoj savremenog srpskog mozaika, sakralnog mozaika u svetlu radionice profesora Đura Radlovića. I
to je ovaj, tako jedno, da kažemo, krug zatvoren i zaokružen i stavljen onako jedan literarni koncept koji tek treba da nastane. Da li to znači da osim vas i tog gospodina maltene nema drugih ljudi koji se bave mozaicima u Srbiji? Ima, on je prvi, ja poslednji, ali između toga bilo puno njih. Bilo vrlo puno. Dobrih, da. Znači on je završio, mislim da je magistrirao nekih 80-ih godina, a ja 2000-ih. I u međuvremenu je bilo, on ima, profesor ima već u penziji, ima već, da kažemo, podmaklo je penziji, ali se još po skelama vere da radi u ateljeu, ali on je iznedrio u njegovoj radionici, a i u radionici drugih profesora, recimo Miroslava Lazovića, pa sad da ne nabrajam, nema toliko značajnih, toliko obima, ali i pojedinačno se umetnici bave mozaikom i magistrirali su na tu temu, a sada i doktoriraju na Likovnoj akademiji, a u praksi kroz profesorovu radionicu je prošlo, pa ne znam, mogla bih samo okvirno da kažem stotinak je, da? Ljudi, da, koji su tokom ovih decenija radili, izvodili velike projekte, to mora biti veliki tim od barem 15 ljudi u jednom trenutku i da se to da to budu visoko kvalifikovani mozaičari. Nije dovoljno sada, ne može svako da dođe i da ređa taj kamen. Čak ni slikar, obrazovan slikar, talentovan slikar, ako nema tu veštinu mozaičarsku, zanatsku i iskustvo dugogodišnje, ne može se nazvati dobrim mozaičarem, može biti talentovan, perspektivan, ali tek kroz dugogodišnje iskustvo u toj tehnici može da postane i dobar mozaičar. Ali dobar mozaičar ne može biti ako nije dobar slikar i talentovan. Tako da se vraćamo na onu reč talenat koja je okosnica svega. Dugo godina ste bili u statusu samostalnog umetnika. Kako je to biti likovni umetnik u Srbiji, a samostalni umetnik? Da. Pa, evo, grad Beograd ima udruženje likovnih umetnika i udruženje primenjenih umetnika, gde otprilike 1000 umetnika zasluženih imaju status samostalnog umetnika. I oni prolaze kroz jedan strogu selekciju, imaju određene obaveze prema tom svom zvanju, a dobijaju od grada, da kažemo, ta penzioni fond i zdravstveni fond doprinose barem pokrivene, da bar s te strane ne budu u nekoj brizi i neizvesnosti kako će da zadovolje te potrebe osnovne egzistencije. Tako da sam ja imala tu sreću da budem i samostalni umetnik jedno 5 godina. Ja sam pre toga radila i u osnovnoj školi kao nastavnik likovne kulture, a sada radim kao docent na Visokoj školi za umetnost i konzervaciju pri Srpskoj pravoslavnoj crkvi, gde predajem mozaik i samim tim sam onaj status samostalnog umetnika izgubila. Ali postoji uvek, ako se rešim da se ponovo vratim tom
načinu života da se kandidujem ponovo i da možda zaslužim da me ponovo prime. A pored tih doprinosa, ja sam doprinosa iz budžeta, ja sam naravno morala da se pozabavim i zaista zaradom i tu se eto nekim čudom tokom godina uvek neki posao pojavljivao i ja sam, da kažem, od toga živela. Veći deo narudžbine su crkve i donatori koji žele da poklone crkvi neku mozaičku ikonu, a i neko ko želi da ima mozaičku relikviju u svom domu. To su bili najčešće moji naručioci, usput sam i slikala ulje na platnu i tu sam imala narudžbine i tu svoju prvu ljubav, to je uljano slikarstvo i neki taj svoj primarni identitet gajim, negujem. Svesna sam da to nije dovoljno, da kažem, trenutno, ali ja ne želim da ga zapostavim i kradem vreme, da kažem, i slikam i razvijam se i u tom pravcu i to mi pričinjava veliko zadovoljstvo. Verujem. Pomenuli smo da od decembra 2020. godine radite na mestu docenta na predmetu mozaik na Visokoj školi za umetnost i konzervaciju pri Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Možete li nam reći kako je vaše iskustvo u tom radu i da li vas taj rad ispunjava? Hvala na tom pitanju, zato što sam sada pod utiscima počela i nova godina studentska i krenuli smo sa radom. Ja sam jako zadovoljna okolnostima koje su mi pružene i studentima. Fakultet se pobrinuo da taj atelje obogatimo i da pružimo studentima uslove da uz moj nadzor i njihovo zalaganje nastanu lepi radovi, tako da mi je to veliko zadovoljstvo. To su već, da kažemo, formirani mladi ljudi, neki su i u godinama, tako da ta škola nema mnogo ujednačeno neko generacijsku, da kažem, selekciju, nego dolaze ljudi iz različitih perioda života koji su, eto, rešili da se posvete tim umetničkim disciplinama primenjenih na crkvenu umetnost. I tako da mi je lepo tamo. Za sad mi je lepo, ali osjećam odgovornost, tek treba da se ostvarim u onim konačnim rezultatima, da to osjećam malo bojazan, ne smem mnogo da pričam, da se hvalim. Samo mogu da prenesem da za sada sve ide po planu. Drago mi je. A pozvani ste da dođete krajem godine školske, da posetite i izložbu studentskih radova, pa da vidimo svi zajedno kako smo uspeli. Posetit ćemo vrlo rado. Hvala. Pozivamo i naše gledaoce televizije da dođu i da pogledaju. Vi
imate svoju školu slikanja i školu mozaika koja je veoma posećena. Možete li nam reći nešto više o njoj? Jesam imala školu intenzivnu, pogotovo sa decom, subotom, od 11 do 1. Je to, već, to je trajalo jedno 15 godina, ta škola. Međutim, pošto sam želela da se posvetim i uljenom slikarstvu, ja sam onda, ta subota mi je bila nešto dragoceno, da odem u prirodu i da... I pojavilo su se puno ovih narudžbina u mozaiku, zadataka, tako da mi se malo koncentracija i za interesovanje su mi se malo napravile neku razne digresije, tako da sam zapostavila tu neku programsku šemu škole. Postoji još, moja škola nudi tu uslugu mozaika, učenja mozaika i školu crtanja i mozaika. Međutim, ako i neko jeste zainteresovan, to ne bude u grupama, nego pojedinačno. Ceo atelje mi je sada zauzet stolovima, gde se radi veći projekti mozaički, i više taj škola crtanja koja zahteva štafelaje, klupe za decu, stočiće, tu više nemam dovoljno prostora, ali evo, dolazi mi ovih dana i nekoliko dece koje uče mozaik i ljudi koji hoće da crtaju, da rade mozaik, tako da ja se nisam odrekla te ponude. Međutim, ne volim da budem zarobljena nekim terminima i to mi nije primarna profesija, stvaram puno. Ipak škola je jedna, mora i da se promoviše i da se oglašava i da sam na raspolaganju uvek za tu vrstu. Svaka profesija je u stvari jedna vrsta misionarskog delovanja. A kad smo već kod vaše škole slikanja, kako i preko kog internet sajta ili telefona se eventualno zainteresovani gledaoci mogu prijaviti? Ja imam sajt, ali je dovoljno ukucati moje ime i prezime, Bisenija Tereščenko, na Google-u, i tu će izaći i sajt moj. Na Facebooku postoji stranica Bisenija Tereščenko, škola crtanja, slikanja i mozaika, i tu mogu da nađu moj telefon. Svuda je moj telefon i mail adresa, tako da me je vrlo lako naći. A pošto mi je ime karakteristično, lako će prepoznati. I videće, mogu pre svega da vide moje radove, kad već nije neka izložba u toku. Član ste umetničkih grupa Ras Art i Misti. Naravno, ta grupa Ras Art već dugo postoji, ali nekako Saša Živković, istoričar umetnosti, je napisao jedan lep manifest koji bi mogao da bude jedna opšte gledanje na savremenu umetnost i mesto tog štafelajnog slikarstva koje se oslanja na neku vrstu tradicije klasične ili sakralne. Tako da to je ta grupa više bi jedno obeležje jednog trenutka pre više godina, i tu sam imala priliku da upoznam mnoge umetnike i da ostanem s njima u jednom prijateljskom odnosu i da pratim njihov rad. A grupa Misti, to je vrlo nova jedna grupa, spontano nastala iz druženja i prepoznavanja
4 umetnika koji su potpuno samostalni u svom radu i, da kažem, promovisani sami, svaki samog sebe kroz svoj rad, već negde pozicionirao na javnoj umetničkoj sceni. Svako ima iza sebe puno izložbi i rezultata i jednu poseban identitet, ali nešto nas je povezalo, možda potreba da iz tog usamljeničkog života u ateljejima da se tako zabavimo, okupimo i da možda izlažemo zajedno i da, pošto svi se bavimo klasičnim slikarstvom štafelajnim, da taj naš opus isto tako podržimo i neka sinergija da se stvori i da izlažemo zajedno. A okvir za mesto gde sada trenutno izlažemo, to je jedan muzej Svečoveka koji se je otvoren početkom oktobra i tu mi imamo svoj prostor gde jedna likovna sekcija je napravila muzej koji se zove Muzej štafelaja. Naravno, to nije muzej štafelaja kao posvećeno kao nekim artefaktima sakupljenih štafelaja, nego je to neka, da kažem, metafora ili sažeta, u jednu reč, sažeta scenični naziv za jednu pozornicu gde će se pojavljivati razni umetnici koji se bave štafelenim slikarstvom, a nemaju dovoljno prilike da se na našoj sceni iskažu. I na tom mestu, u tom muzeju Svečoveka, bit će i neke zabavne tribine i večeri koje su kultivisane, a ujedno i zabavne i mesto za druženje, za izlazak. I gde se nalazi muzej Svečoveka? Muzej Svečoveka se nalazi na Zelenom vencu, na jednom lepom mestu, u bivši institut Josif Pančić. Taj površina je 300 kvadrata i podeljen je kao saće na više celina, prostorija, od kojih svaka predstavlja jednu oblast čovekovog stvaranja i umetničkog delovanja, a i naučnog, mada je umetnost i nauka vrlo bliska, tako da ima umetnost, naše prostorije je posvećena likovnim umetnostima, otvorena je još jedna prostorija Dorćolskog narodnog pozorišta, to je muzej Kosmodrom, zato što se to Dorćolsko narodno pozorište koje je srušeno, možda ste posećivali nekad predstave u tom, ja jesam i bila sam fascinirana kvalitetom tih predstava i Filip Gajić koji je držao to Dorćolsko narodno pozorište je od ovog prostora začeo tu ideju muzeja Svečoveka. Tako da smo sad svi u jednom fazi stvaranja tog ambijenta gde će se na neki način nešto promovisati i druženje, u isto vreme jedan prostor za druženje. Biće i muzej nota i zvuka, a večeras se otvara Divan Han, odnosno muzej 1001. noći. Brojni manastiri i pravoslavne crkve ukrašene su vašim mozaicima. Ja bih sada počela od manastira Petkovica, najstariji manastir na Fruškoj gori, gde se nalazi mozaik Svete Petke, koji sam napravila pre nekoliko godina uz podršku jednog donatora, mladog čoveka, koji je
U više navrata smo sarađivali, on je poklonio tom manastiru mozaik Svete Petke. Zatim manastir Bavanište, gde je na česmi se nalazi mozaik Bogorodice sa malim Hristom. Rekla bih crkvu u Jagodini, gde sam u unutrašnjosti crkve, oko ikonostasa postoje dva stuba, ja sam na desnom stubu napravila figuru Hrista. Zatim, najveći mozaik, kako kažu, mada bi trebalo to proveriti, u Crnoj Gori, sakralnog tipa, to je mozaik Svetog Đorđa u crkvi na Pljevljima. 10 kvadrata. To je jedan lep zadatak bio da se uradi Sveti Đorđe na konju, ubijaždaju čitava scena na toj dimenziji od 10 kvadrata, gde je dobila posebnu monumentalnost i ovaj kolorit i moglo je da se ostvari ono što u malom je malo teže, ovde na velikom formatu je ostvarena jedna u tančine razrađena teksturalnost i kolorit Valeri, odnosi svetla tame, intenzivnih boja, manje intenzivnih. U svakom slučaju, vrlo monumentalan mozaik. Zatim bih napomenula nekoliko ikona koje sam radila za privatne naručioce. To je nešto drago meni, što kad radim za neku porodicu koja će to biti relikvije, koje će da prenose s kolena na koleno, i što mozaik i na taj način malo intimnije ulazi kao u kuću kao tehnika, i što je prepoznat kao nešto vredno. Ali je to poseban zadatak, jer zahteva jedan minuciozan rad. To se ne gleda iz daleka, to se gleda izbliza, i svaki detalj mora biti precizno i sitno urađen i pedantno, ali to mi pruža priliku da taj svoj virtuozitet pokažem. Pomenula bi mozaik u Andrićgradu, tu je mozaik Svetog kneza Lazara, koji je na portalu crkve u Andrićgradu. To je nešto što mi je drago, i sad, ne znam, ima još dosta mozaike koje sam radila za crkve, pa ne bih mogla sad da se setim. Da. Ali kada ste baš otkrili vaš talent ka radu na mozaicima? Zašto baš mozaik? Da li više volite mozaik ili slikanje? Gde više dajete sebe? Evo, ovako, ja ću se pratiti vaš kontinuitet vašeg pitanja, i prvo bih odgovorila tim ljudima koji možda misle da je mozaik ređenje kockica i igra. Na neki način svaka umetnost je igra, i kompozitor ređa note i igra se, samo što ima svoj osjećaj da to bude vrhunska umetnost. E sad, mozaik je slikarska tehnika, i ti, ako si dobar slikar, ti tom paletom boja u kamenu i staklu možeš da postigneš najdublju, najtananiju likovnost. Mogla bih sad na brzinu da navedem nešto što nije dovoljno istaknuto i jasno. Znači, kad se kaže mozaik, po tom se podrazumeva i industrijski mozaik, lepljen na konfekcijski, na
ima neke ploče koje ti naručuješ konfekcijski, to može svako da ima isti takav. I to se pravi šablonski, šematski i brzo. A postoji i onaj hobi mozaik, postoji podni mozaik od keramičkih pločica. Sve to zanimljivo, žardinjere se oblažu, to je nešto što je više dekorativno i hobistički. I u tom opsegu može da se dođe do nekih umetničkih, da kažem, dostignuća, malo razrađenije forme. Treća kategorija mozaika je taj umetnički, autorski mozaik koje rade vrhunski umetnici, slikari, izlažu na našoj slikovnoj sceni, rade za objekte primenjene i to je neko uvek umetničko razrađeno rešenje, dosta složeno i zahteva i ostavlja jedan poseban utisak samim tim što zahteva dugo posvećivanje, tako i dugo se radi, ali se i vrednuje i valorizuje kao nešto, kao likovna slikarska tehnika jednog zaista kvalifikovanog umetnika. E, to bi ja naglasila te razlike u razumevanju termina mozaik. Pa postoji minijaturni mozaik, postoji mozaik koji se radi za veće površine na crkvama, onda se on često malo i nezahvalno računaju cene po kvadratu. Kad radiš minijaturni mozaik, onda ne možeš da računaš po kvadratu, nego po složenosti teme. I eto, drago mi je da imam priliku da upoznam gledaoce sa, da obrate pažnju da na različite stepene mozaičkih dostignuća. A samo me podsjetite vaše drugo pitanje. Razlika, da li više volite, šta vam je više pri srcu, slikanje ili mozaik? E pa, mogu reći da mi je slikanje pri srcu kao jedna prva ljubav, kao nešto čemu se divim u muzejima. Da li vam nedostaje? Nedostaje mi, jer je na tom polju su postignuti rezultati koji predstavljaju veliki izazov i inspiraciju u muzejima kad posetiš i vidiš ta dela, to je, onda shvatim da sam na zadatku i da moram da ga ostvarim u onom okviru svojih mogućnosti, samim tim da sebe prepoznam, svoj izraz, svoju interesovanja i da to harmonizujem veštinom slikarskom i nekim onda motivima na slici. Ali mozaik može biti isto jedna, ljudi u mojim mozaicima prepoznaju slikarske elemente uljanog slikarstva, jer ja, meni je to bio izazov da postignem u mozaiku toliko prefinjen način, da kažem, izražavanja, da ta robustnost kamena bude samo u stvari naglašena i ostala u onoj oblasti gde je kamen plemenit i gde je taj njegov valer, ta njegova fina tekstura koja je svetluca, pobeđena je mojom manuelnom intervencijom pomoću alata, pobeđena je ta robustnost kamena i ono što je na delu ostalo, to je kontrolisano, svaki komad je umetnički obrađen u cilju, da kažemo,
u službi, ovaj, neke mogu, na osnovu mog osjećaja u službi islikavanja tog motiva. I te osobine kamena u stvari još dodatno oplemenjuju taj likovni rad svojim samostalnim životom. Kamen svaki ima jedan samostalni istorijat i strukturu, teksturu, koja boju i svetlucanje koje oplemenjuje tu sliku. Da li radite mozaike po narudžbi kao primijenjena umetnost, nevezano za crkvu? Hvala vam na to pitanje, pošto sam pominjala da sam najviše radila i živela narudžbi za sakralnu umetnost. Ima i takvih narudžbina i one me raduju. To je nešto što je malo ređe, ali u zadnje vreme sam, eto, lično u ovom trenutku, mogu da vam odgovorim potvrdno, jer se desilo da sam pre godinu dana radila jedan značajan mozaik za vinariju Aleksandrović, manjeg formata, mislim da je to sada deo privatne kolekcije, da nije ugrađen negde, nego je prenosiv mozaik. To je jedna složen motiv berbe, scena u vinogradu, i to mi je pružalo veliko zadovoljstvo što sam imala priliku to da radim. Naravno, istakla bih nešto što je možda i najlakše da se, kad se predstavljam, da bi ljudima lakše predočila svoj rad, ako nemam pri sebi katalog. To je mozaik u Andrićgradu i to je tematika profanog karaktera, jedna žan scena, pastoralna kompozicija, a od 30 kvadrata ugrađena na zid u glavnoj ulici u Andrićgradu, šire rečeno Višegrad. I drugi mozaik je Mlada Bosna, isto 30 kvadrata, napravljen u cilju obeležavanja 100 godina Sarajevskog atentata, kao jedan likovni spomenik tom događaju. I drago mi je što je mozaička tehnika bila odabrana od strane Emira Kusturice da se na taj način obeleži 100 godina od tog čina, koje smatram herojskim. Jedan mlad čovek spreman je da bio da za slobodu učini korak ka oslobođenju srpskog naroda. Svojim velelepnim i grandioznim mozaicima pomenuli ste i vi to, a i lično sam se i ja uverio, oslikali ste Andrićgrad. Na jednom od tih mozaika bio je predsednik Republike Srpske Milorad Dodik, Emir Kusturica, vaš emotivni partner Žarko, vi i vaša deca. Da. Puno burnih reakcija se u javnosti tada polemisalo oko tog konkretnog mozaika. Šta vi sa ove vremenske distance možete da kažete o tome? A ja mogu da samo ponovim, možda pričala sam o toj hronologiji nastanka tog mozaika, pa da pomognem ljudima da shvate neki ritam dolaska do te ideje i neku atmosferu koja je iza toga stajala. Znači, ja sam dobila zadatak da napravim skice za veliki mozaik 3 metra puta 8 metara veličine, znači približno 30 kvadrata, izdužena kompozicija na kojoj je onako okvirnim rečima Emir Kusturica mi je rekao daj nešto da predstaviš život ljudi u
napolju, da se ljudi podstaknu da, da podsete tog, tog života u, u pod vedrim nebom, u nekom druženju, nekom, nekom zajedništvu. U prirodi. Dakle, priroda ili gradska sredina, park, nije važno, ali da je, da je život, život, onaj jedan društveni život, aktivan. I ja sam imala 6 skica, jedna je bila vašar, vašarski ambijent, druga je bila, recimo, ambijent u parku, treća, na povlačenje konopce. To je ova koju sam ja pomenula. Da, da, i tu su još i neke bile figure, to su male skice bilo ovako. I ja sam našla i neke fotografije zanimljive s tih nekih narodskih, ovaj, savremenog vašarskog života, gde ima i muzike, ima i nekih tako, ovaj, jednostavnih malih ljudi. 6 skice na razne teme, Ringišpil, pa istovar lubenica na reci, kad iz čamca momci dobacuju jednom drugom lubenice i tako, sad nabrajem, pa nekom pozorište lutaka u nekom parku gde deca gledaju to s grimasama naglašenim. A, napred su marionete Aska i Vuka, to isto bila jedna lepa scena između kojih smo se razmišljali koja će, u stvari Kusturica je bio taj koji je bio ovaj, na, pozvan da, da prelomi koja će scena biti. On je izabrao povlačenje konopca gde su predstavljeni ti neki korštaci dinarskog tipa koji vuku konopac i ovaj i imaju te neke napete izraze, onako je, ljudi iz naroda. Da. I pošto je na skice su, su figure male neodređenih likova, sad je trebalo uveličati da glava bude jedno pola metra velika, pogotovo prednja ima i u prednjem planu čovek je, ima, on, se, on je predstavljen do više od pojasa pa do glave, ali on u, u razmerama, znači jedan na jedan, kad se poveća mozaik, dobija tako veliki jedan format koji sada tom čoveku treba dati neki karakter. I hajde ja kažem, bilo mi je zanimljivo, hajde da u tim pozama, koje su, nisu ni malo nekako slavo, da se, da se neko slavi i stavlja na pijedestal, nego se baš postavlja u taj neki narodski okvir i može biti zabavno. Predložila sam Kusturici, hoćete da napravimo jedan od ovih da budete i on se nasmeo, nije mu to ovaj, palo na pamet, rekao ajde, sada tražim portrete, ko će šta da bude. Izabrala sam oca moje dece, Žarka, takođe, pa tu ima još nekih ovaj, ljudi iz mog života, a ima i poznatih, ima i Branko Ćopić, Novog Đoković. Tako, šta je... ja plešem, da. Moje drugari... Sa haljinom dugačkom. Belom, koja se vrti. Moja koleginica Vojna Baštovanović, koja je radila sa mnom na tom mozaiku, je samu sebe napravila ovaj, na, pored bicikle, kako stoji. Jelica Durković sa svojim sinom Pavlom drži kokošku i gleda ovaj, tu scenu. E, onda je ovaj, Kusturica, pošto verovatno tad je bio u tim nekim organizacionim i bliskim odnosima sa Miloradom Dodikom, našalio se, e, onda ovaj prvi da mi bude Dodik. I tako ovaj, smo krenuli, pa hoće, pa ne, jao, nemoj, to će da reaguje, javnost će da reaguje, nećemo. E, posle im se ta ideja valjda svidela, onako malo brkim se nasmeo, smešno je bilo. Da li je bilo nekih kontroverznih reakcija?
U medijima. U medijima je bilo, da, posle je bilo, posle su neki zlonamerni mediji videli od Branka Ćopića Šešelja. Pa je to, ali onako su namerno maglovito iz daleka snimili, pa su napravili neku nategnutu anketu. A jel te, jel ona beše Šešelja narodom? Pa jeste, ko ne znam, vada jeste. U komentarima. Da, ima ta neka emisija, pa slali su mi ljudi. Ja nisam se na to obazirala, ali eto sad sam vam prenela istorijat ove ideje, a ja nisam imala ništa protiv toga da ljudi koji su u tom trenutku glavni akteri stvaranja tog grada koji nije stvoren u komercijalne svrhe, nego u svrhe rada jednog, da kažemo, univerzitetskog i kulturnog života tog dela naše zemlje, odnosno Republike Srpske, i tada je to, eto, meni bilo zadovoljstvo da se poigram i na taj način sa personalizovanjem tih svojih u prvoj ideji maglovitih paradigmatičnih ljudi, nebitnih ljudi iz naroda, i da sada neko ko je važan, uvažen, stavimo u neke poze gde ima grč, gde radi nešto banalno, vuče konopac, nategnuto onako, i eto, to je istorijat otprilike tog događaja. Sve ostalo je rad i legenda, što bi rekao Aljbin Kurtović. Igrom slučaja, lično sam bio u vašem ateljeu u kojem radite mozaike. To je jedan mukotrpan, pipav i dugotrajan proces, gotovo monaški. Kakav je vaš odnos prema Ocu, Sinu i Svetome Duhu i pravoslavlju? Najviše se osjećam da sam na polju umetnosti dala taj svoj doprinos toj nekoj vertikali koju crkva sada i dalje nosi i pruža priliku umetnicima da je ukrase. Bavite li se ili da li ste se nekada bavili folklorom? Pa ja se u zadnje vreme, zadnjih 5 godina bavim folklorom. To mi je vrsta vrlo interesantna sinteza rekreacije, učenja tradicionalnih igara i plesa i zajedničkog dostignuća. Jer mi radimo i zajednički nastupamo na sceni, i to mora biti sinhronizovano i uz muziku, i onda ta rekreacija bude opet rezultirana jednim umetničkim ostvarenjem, jer svaki nastup je umetnički ostvarenje. Tako da ja ne bih mogla da idem samo na aerobiki da sad, ili teretanu, ili da trčim bez cilja, nego volim da ti moji pokreti imaju neki dodatnu estetiku i šarm, i da ja uživam u njima, da rezultiraju umetničkim delom. Vi ste umetnica vrhunskog ranga. Šta biste poručili mladim umetnicima koji tek stasavaju? Pa mogu da budem tako nepretenciozna da ja delim savete, jer mogu da pretpostavim da sam na dobrom putu. Dala bih im, možda bih samo osvedočila iz svog iskustva, da se nisam povodila
nekim, da kažemo, svetskim modnim trendovima u slikarstvu. To više nije ni slikarstvo, nego nekim tako umetničkim načinima izražavanja koji su više anti-umetnost ili anti-estetika i anti-zanat, anti-virtuoznost, tu više nema. Znači, ono što ih je privuklo da se sete tog svog talenta kad su bili još čisti i šta ih je privlačilo kod vrhunskih majstora slikarstva, to je neki tradicijski element, klasični, koji se iz klase, iz klasa izlazi i koji se mora biti osnova da bi se dalje napredovalo i da bi se doprinosilo nekim svojim, a to je neminovno, to je spontano, ako puno radiš, ti ćeš na kraju, isplivat će tvoj karakter i tvoje ideje, ali najčešće to likovna scena na izgled ne prepoznaje, ali ja sam uvek išla po svome, nikad nisam se povodila i nekim dobronamernim savetima da idem u nekom drugom pravcu od onog koji je mene vodio. Nekako sam imala i neki inat i neku potpunu ambivalenciju prema tim modnim pravcima umetnosti. A opet sam, eto, zaslužila da me vi sad nazovete, kako ste rekli? Vrhunskom umetnicom. Vrhunskom umetnicom, i to mi je prosto umetnicom samo vrhunskog ranga. Tako da meni to došlo kao neko iznenađenje, reakcije na mojim izložbama, pa onda posle, da kažem, poštujem publiku koja me podržava, pa se osjećam i odgovorno, pa onda i tako radim i prepoznajem da napredujem, a i drugi prepoznaju da napredujem. Znači, to je pre svega poštovanje prema tradiciji, tradicionalnim, ne samo verskim, može se reći iz drugih kultura, iz renesanse, baroka, impresionizma, sve što je imalo jedan i temeljen estetski pristup. I jedna veština baš likovnog izražavanja i osjećaja za intimni život, subjektivni. Baviti se opštim temama, nametnutim pravima i nekim angažovanom umetnošću koja je dosta usiljena i pitan se koliko svako od tih umetnika, osim kad slika i razmišlja da li će biti prepoznat kao moderan i prihvaćen, koliko se zaista bavi tom problematikom u svojoj glavi, ljudskim pravima na razne teme koje su zadate, kao pismeni zadatak, zadate. Nema mnogo slobodne teme na likovnoj sceni koja se sebe zove modernom. A intimni neki život, ne samo da si ti u centru sveta, da si ti i tvoje neke neuroze i tako, nego da si i posmatrač, da predstaviš ono što je oko tebe, život, mali život, i u tom malom prepoznaš lepotu, da prepoznaš u dubokim osjećanjima lepotu, koje su često isto tako vrlo suptilna i širokog opsega. Tu nam je dobar primer i u slikarstvu Munch, Goya,
književnosti, Dostojevski, Zola, možemo da nabravimo vrhunske umetnike koji su se bavili konceptima, koji su obuhvatali širok unutrašnji život čoveka, od patnje do sreće, neuroza, dilema i tako, tako da i likovno izražavanje može da se bavi ličnom, da se oformi neka zaista da ono što tebe zanima, to je tog čoveka koji stvara, ali mora biti naravno i obrazovan, da se dosta čita i da se poštuje i posmatra istorije umetnosti. Primetio sam jedan komentar na vašem Facebook profilu. Komentar je bio da je, komentar vaše osobe, te osobe je bio da ste vi režimski slikar. Ja to nisam pročitala. Znam da je sama medijska kuća Andrićgrada mene nazvala slikarem Andrićgrada, kao neki tada i neka možda da kažem povlastica u tom trenutku, kao titula zvanična, malo i šaljivo, odnosno malo laskavo da mi je to u tom trenutku kad se neka svečanost dešavala. Možda je to bio taj komentar. Ja ne znam za neki drugi, može da bude i neki zlonameni, kao što su ti iz neke medije, iz neke druge države, posećivali Andrićgrad i videli neke, prvo su mislili da je to slikano i nazvali su to mural. To nije mural, to je mozaik. Mural je sa sprejevima, autolakovima. Da, i to je, eto, prilika da se vidi, da je to naslikano, to bi bilo zaista malo suviše ilustrativno, ali kad je u mozaiku, mozaik je dao toj sceni jedan ta virtuoznost je dala jednu treperavost i kvalitet te primenjenog mozaika. Dobro, možete da odgovorite sa da ili ne. Da li ste režimski slikar? Pa ja nemam neke povlastice od režima, nemam neke veze u režimske, tako da nemam neke velike poslove. Ja bih volao da je režim prepoznao radionicu bilo kog našeg umetnika, da nije dao mozaik da se radi strancima, da i skulpture i pored decenija našeg akademskog života gde su mnogi izuzetni umetnici radili u dobrim uslovima, po dobrim profesorima, i naša srpska tradicija i vajarstva i sada i mozaika je jako razvijena, tako da bih ja volala da sam režimski slikar, ali u pozitivnom smislu mislim da bih odgovorila na taj status vrlo odgovorno. I vola bi da režim bilo kome naših umetnika da ga proglasi režimskim. Da imate tu moć, šta biste promenili na polju kulture momentalno? Pa, pre svega bih uspostavila neki monopol da se naši umetnici da imaju prioritet u, ali da bude jedna poštena, da kažemo, poštena odabir najboljih, a ne najbliskijih, na razne načine. Znači, bez negativne selekcije. Pa postoji uvek neko, ima nekog svog malog koji je završio, pa daj mu
posao i tako. Mislim, to su situacije koje su realne, koje se dešavaju i ne samo kod nas. Tako da mislim da imamo, pre svega bih samo to naglasila, može da se izvede zaključak, imamo izuzetnih umetnika, maštovitih, imamo veliki broj sposobnih umetnika koji bi mogli i glavne poslove i pomoćne poslove da rade i da vode nadzor i da osmišljavaju velike projekte i umetničkim i u tehničkom smislu, zahvaljujući toj državi i čitavom narodu koji iz budžeta izdvaja za umetnost, za obrazovanje, visokoškolsko obrazovanje umetnika, tako da ne vidim razloga da im se ne da prilika. To je apsolutno, može se pripiše svim drugim razlozima koje ne mogu da zamislim, nego što je jedna pravedna selekcija. Kakvi su vam poslovno-umetnički planovi za sledeću kalendarsku 2022. godinu? Pa imam, sada trenutno radim jednu narudžbinu za ikonu, kućnu, relikviju. Radim Belog anđela i to ću, najčešće postavim fotografije na mojoj stranici, to su najsvežiji radovi, na toj stranici se ja objavim. A radim jednu crkvu, pet mozaika za crkvu u Nišu, crkva Svetog Vasilija Ostroškog u Nišu, to je veliki projekat. I imam jedan, već tradicionalno se održava izložba, grupna izložba umetnika koji stvaraju po nekom zadatoj temi, ali koja im leži, ako nađu inspiraciju. Selektor je Nebojša Savović Nes, u Vinogradarevoj kući na Oplencu se već tradicionalno u danima festivala šumadijskih vina i priredi izložba na temu grožđe i vina, i ja sam nekako već u rutini ušla u tu, taj, da tu tradiciju sam i ja usvojila, da svake godine počnem da razmišljam na temu vina i grožđa, a ta tema je neiscrpna i prisutna i u umetničkim književnim delima i u muzičkim, kao što je Travijata. Jedne godine me inspiracija bila Travijata, druge godine Basna, Lisice i grožđe, vinska pesma Travijata, zatim Dionis i Jadna Ariadna, to je jedan mozaik koji će biti izložen sad na jednoj grupnoj izložbi u Novom Sadu 27. pa pozivam Novosađane da dođu na tu izložbu, mislim da je u arhivu Novog Sada, bit će izložba. Zatim Žitje čvorka, čvorak koji je krade grožđe, i to mi je bila jedna od tih tema za taj mozaik manjeg formata, prenosiv, koji su bili izloženi na toj izložbi umetnosti i vino. A za ovu godinu pripremam jednu posebnu, meni zanimljivu scenu na temu Vile Ravioile i Miroč planine, i to ne može, mislim, ta kompozicija ne mogu da prenesem rečima, ali će biti tamo u proleće, ti dani vina u Kraljevskoj vinari u Topoli i izložba u Vinogradarevoj kući, onako vrlo renomirani umetnici stroge selekcije učestvuju, i eto, najavljujem to. Eto, to je deo našeg kulturnog života koji, bogat, kao što čujete, je bogat, ne samo s moje strane, nego drago mi je što učestvujem u tome. Trudim se da i pored narudžbina
učestvujem i u tim grupnim izložbama ili samostalnim. Zadnju sam imala sad u avgustu u Kotoru, samostalnu izložbu u Starom gradu, Kotoru, i to je, eto, bila, to je sad aktualno, da kažem, ili neposredno završeno. Sjajno. Hvala vam, poštovana umetnice vrhunskog ranga, naglašavam posebno, Bisenija Tereščenko, na gostovanju u emisiji Brutalni dobronamernik TV Danga kanala. Moje ime je Milan B. Popović, a mi se gledamo sledećeg petka na istom mestu, isto vreme. Prijatno svima. Hvala.